zato što mislim da treba da, da upoznaju ko su Romi i da nisu ti cigani koji oni misle da jesu. Zato što oni koji čute moraju biti u mogućnosti da pevaju. Zato što je obrazovanje najkraći put do slobode. To je samo deo razloga zbog kojih mladi Romi otvaraju vrata graba. Fondacije koja više od 10 godina pomaže romskoj deci da završe osnovnu i srednju školu. Kako bi im učenje bilo što zanimljivije, organizuju se brojne edukativne i umetničke radionice, kroz koje dnevno prođe i do 50 mališana. Sve je besplatno, a dobrodošli su samo oni koji redovno pohađaju školu. Mi smo pre svega njihova kuća, jer ovde oni imaju prostor pre svega gde da uče, onda i negde i mentorska i tutorska podrška, jer to svako dete može nama i da se poveri šta njega tišti, šta ga muči, a onda i dobija veliku snagu, energiju i motivaciju od nas. Jer su tu pre svega imao dosta nastavnika koji su Romi i koji su prošli kroz školovanje i kroz obrazovanje i kroz sve one izazove koje su bili tokom škole. I one lepe i one manje lepe jer smo Romi. E to mi pokušavamo da ih naučimo, da oni te teže stvari prevaziđu na što lakši način. Svaki dan smo mi ponosni da kad svako dete ulazi u centru i kaže dobio sam peticu iz matematike ili srpskog, to za nas je veliki uspeh zato što gledamo da to dete možda u budućnosti imaće mnogo lakše priliku da ili razmišljanje, da razvije svoje razmišljanje o tome da nije bitno samo da se završava osnovnu školu, da završi srednju ili da postane neko u svom životu. Umetničke radionice koristimo u toj svrhi da, kao što znate, da romska deca imaju talenat za muziku, za rep, tako da mi koristimo taj njihov talenat kroz edukativni smisao da nauče samopouzdanje da imaju i da iskažu svoj talenat. Ja često kažem da roditelji ovde šalju decu da oni uče, ali oni ovde pre svega dolaze negde i da uživaju i da učestvuju u tom kreativnom i muzičkom delu, ali na svu sreću oni ne mogu da učestvuju u tom muzičkom delu ako pre svega ne uče. Na umetničkim radionicama u okviru graba, osim ženskog romskog benda Pretty Loud, nastao je i grab show, koji je proteklih godina nastupao širom sveta. Deo tog tima od 25 plesača, pevača, repera i trubača bila su i dva Danijela, danas mentori mlađim generacijama. Grab show je tema i priča o Romima, koje se bavi stereotipima i diskriminacijom. Nastao je 2010. godine, kad je došao u Srbiju kanadski režiser poznati, Sežde Nokur, upoznao nas i krenuli smo da radimo. Prvo smo krenuli sa koreografijama, radili koreografije, zato što je musical u pitanju. Radili smo pesme, pa onda smo dodali glumu, naučili malo više da glumimo. Taj musical je režirao Sežde Nokur iz Kanade, koji je imao fenomenalnu ideju, jeste da pokažemo kroz taj musical kako, odnosno, ljudi nas gledaju, odnosno što imaju te kliše od nama da su Romi prljavi, da ne idu u školu, da nisu zainteresovani, da kradu. I onda mi smo na tako duhovit način dali odgovore na ta pitanja i jednostavno za jedno dva sata ljudi su mogli da upoznaju ko su zaista Romi, njihovu tradiciju i kulturu. Svoju misiju predstavljanja romske populacije kroz muziku ovi momci nastavili su osnivanjem grupe Roma Siam. Učestvovali su na mnogim domaćim takmičenjima, nastupali širom Evrope i sveta, a nekoliko puta predstavili su se publici i na Exit festivalu. Grupa Roma Siam je nastala 2012. da kažem tako, pošto smo mi prvi učesnici u grab show, sa nama se kreirao taj show. I onda smo mi porasli, više nismo tinejdžeri i onda smo se formirali kao Roma Siam. Ne radimo mi sad samo ljubavne i standardne teme, nego mi
U našim tekstovima imamo i o problemima Roma i diskriminacije, školovanje i tako dalje. Znači imamo puno interesantnih tema koje smo, na primjer, eto, iskazali preko pesme. Ponosni smo na sve to što smo do sada sve i što dan danas radimo. Ponosni smo i na Grab Show, ponosni smo i kao grupa Roma Siam, koja je osvajala dosta publiku, da kažem, pogotovo našu romsku publiku. Ponosni smo na to što smo na mnogim takmičenjima došli skoro do finala ili polufinala i to je nama pokazao rezultat da mi u stvari vredimo. A me palim na šava, olijeke di jume, sabi strava, me mudrumo pirinava, nika slušnava. Osim kroz muziku i ples, Romi školskog uzrasta okupljeni u Grab centrima u Beogradu, Nišu i Novom Sadu svoju tradiciju i kulturu predstavljaju i kroz pisanje kratkih priča. Do sada su objavili 4 knjige uz pomoć engleske kraljevske porodice. Imamo prijatelji koji vole nas, koji vole ovu decu i koja vole ono što mi radimo. Jedan od tih prijatelja je i princeza Jelisaveta Karađorđević, koja ima odlične kontakte sa engleskom kraljevskom porodicom, pa otuda, što bih ja rekao, dobar glas daleko se čuje. Jermenska crkva u Novom Sadu, izbrisana baština. Delo je autorke Ljiljane Lazić o novosadskim Jermenima, maloj zajednici koja je utočište pronašla u Novom Sadu 1739. godine. Članovi te zajednice bili su specifični po svom poreklu, tradiciji, verskom opredeljenju i ekonomskoj moći. Tu je glavni istorijski arhiv Novog Sada, gde su sačuvani papirni dokumenti, jer i tu ima, to sam također proučavala radeći knjigu, i tu se pominju mnoge porodice, naravno Čenezijevi su bili glavni, tu je bila porodica Markar, Minas, Avedik, i posle su se oni asimilirali recimo u srpski ili u mađarski narod većinom, tako da su menjali prezimena tokom istorije. Oni su se bavili raznim stvarima, prvenstveno zanatstvom, trgovinom, bili su krčmari, bili su juveliri, često i državni službenici. Uglavnom dosta te unosne profesije gde su držali taj jedan ekonomski prosperitet svoje zajednice. Njih nije bilo mnogo, došlo ih je svega par desetina iz Beograda, vremenom su se povećavali, možemo reći da je vrhunac bio negde krajem 18. veka, a onda su opet postepeno se smanjivali, tako da već oko 1900. možemo govoriti o svega par Jermena. U Novom Sadu 1746. godine Jermeni iz tog grada grade i svoju crkvu. Novosađeni zovu tu crkvu Jermenska crkva, međutim to je, ona se zvala crkva Svetog Grgura Prosvetitelja. Sveti Grigor je prosvetitelj, kog vidite na ovoj glavnoj oltarskoj slici, on je glavni svetac jermenski i osnivač Jermenske apostolske crkve. U 301. godine je Jermenija prva zemlja koja je primila zvanično hrišćanstvo, znači jedna veoma stara crkva. Već u Beogradu većina Jermene je prevedena u katoličanstvo zbog jezuita, njihovog misionarskog rada i misionarskog rada Jermena Mehitarista koji su dolazili i prevodili u katoličanstvo. Znači oni su se pojavili u Novom Sadu kao katolici. Ta crkva je prva srušena, već sam pomenula, 1849. u bombardovanju Novog Sada sa tvrđave. Zatim je Marija Trandafil, koja je bila jedna veoma bogata Srpkinja novosadska. Ona je dala velika sredstva za obnovu crkava, recimo Nikolajevska srpska crkva, i između ostalog dala i za obnovu Jermenske crkve, angažujući najboljeg tadašnjeg arhitektu novosadskog, Đerđa Molnara, koji je, na primjer, sagradio gradsku kuću i crkvu imena Marijinog, glavnu crkvu katoličku na trgu. I njenim sredstvima je ta crkva i opremljena i zvona su kupljena i crkva je konačno ostajala postepeno bez vernika da bi 1963. bila srušena zbog proširenja, u stvari zbog probijanja bulevara Maršala Tita. Posle se ispostavilo da i nije morala biti rušena, ali nije smetala tom putu, ali eto, tako je bila sudbina.
Na mestu gde je zbog izmene urbanističkog plana šireg jezgra Novog Sada crkva 1963. godine srušena, postoji vidno obeležje na osnovu koga se može zaključiti i kako je nekada izgledala. Ovdje na bulevaru Mihajla Pupina je nekada bila jermenska crkva. Mi se nalazimo sada bukvalno na temeljima te crkve. Ona je i obeležena. Gde je sada? Gde se sada tačno nalazimo? Šta je ovo? Nalazimo se u brodu crkve pred oltarom crkve i to je crkva koja, možemo slobodno reći, nije imala sreću u Novom Sadu, podignuta je u 18. veku i pretrpela je velika rušenja za vreme bombardovanja Novog Sada 1849. 12. juna. Posle toga je obnovljena sa novcem i donatorstvom Marije Trandafi, velike srpske dobrotvorke, i bila je od 1951. pod zaštitom kao spomenik kulture. Međutim, urbanističkim promenama je zacrtan bio da ovde prođe bulevar maršala Tita i u jednoj stručnoj, kako da kažem, raspravi tadašnja vlast i tadašnji upravitelj Zavoda za urbanizam su procenili da bi, ako ta crkva ostane, smetala pogledu kad se dolazi sa mosta na samu poštu, da bi je zaklanjala. I onda je rečeno da se, naređeno da se skine zaštita, i onda je crkva uz veliko negodovanje i domaće javnosti, znači građanstva, i uz negodovanje mehitarišta iz Beča, koji su postali i vladi tadašnje Jugoslavije, zaključak da crkva ipak ostane, iako nije bilo vernika Jermena, ali je bio Jermen sveštenik i dolazili su drugi ljudi da pale ovde sveće. Mi smo praktično 89. od 30 godina pokrenuli inicijativu da bude obeleženo temelji crkve, znači gde se tačno nalazile i koliko. To je bila jedna mala portabla crkva, 8,5 metara puta 22 puta je bilo to obeležavanje, 89. i sada kada je građena Pupinova palata pre par godina. Znači, dva puta je obeležavanje. Ovo je mnogo lepše urađeno u Merneru. Predmeti iz crkve su sačuvani i nalaze se u muzeju Novog Sada. Muzej nema mnogo predmeta iz 18. veka, tako da nam je posebno iz te verske istorije, tako da nam je tabla sa fasade prve jermenske crkve veoma dragocena. Znači, Jermeni kada su se preselili iz Beograda u Novi Sad 1739. oni su po odobrenju Kaločke nadbiskupije počeli sa gradnjom svog hrama, koji su završili 1746. i na fasadu svoje crkve su stavili jednu ploču mermernu gde su dali te informacije o svom doseljenju i o datumu završetka. S tim da je na tu ploču dodat jedan poslednji red, jer je crkva bombardovana 1849. tu je nastradala, međutim ta ploča je ostala čitava i kad je ona obnovljena sredstvima bogate dobrotvorke Novosadske, Marije Trandafil, ona je dodala i poslednji red obnova izvršena 1872. godine. Zatim tu je jedan mali bočni oltar iznad kojeg je stajala slika. Tu su već pomenute gipsane skulpture i naravno kao najdragocenije crkvena zvona koje je takođe Marija Trandafil dala da se izliju u Neuwirthu. To je jedna austrijska poznata zvonolivnica i tu pišu natpisi o njenom donatorstvu i podaci o crkvi. U delu grada gde je bila crkva danas se nalazi i Hačkar, spomenik napravljen od vulkanskog kamena iz Jermenije. Što se tiče samog Hačkara, prvo da kažem da je to u stvari u bukvalnom prevodu znači krst u kamenu i on je zaista obeležje jermenske hrišćanske opšte kulture. I prosto obzirom da je Jermenija, jel te, prva hrišćanska zemlja, on na neki način je simbolizovao razvoj te ove hrišćanstva. Ovaj Hačkar koji mi sada trenutno gledamo je na neki način pomen uopšte i znak zahvalnosti gradu Novom Sadu koji je primio Jermene koji su izbegli iz Beograda 1739. godine, ali je i pomen poginulim pilotima koji su stradali noseći humanitarnu pomoć u stravičnom zemljotresu koji je zadesio Jerevan 1988. godine. Tako da gledajući sada ova dva kamena, deo koji gleda prema Petrovaradinskoj tvrđevi ima Hristovo raspeće,
i na neki način je simbolika Jermena, a ovaj deo kanama sadrži imena poginulih pilota i jedan znak, kako da kažem, jedan pomen na njih na jermenskom jeziku. Nama, potomcima Jermene i Jermenima u Novom Sadu, ovo je zaista jedno jako bitno mesto, jer se tu okupljamo dva puta godišnje. 24. aprila mi obeležavamo dan genocida nad Jermenima, kada je skoro 1,5 miliona Jermena stradalo 1915. godine od strane Turaka, a 12. decembra dajemo pomen poginulim pilotima. U Novom Sadu nalazi se i monumentalna grobnica u kojoj je sahranjena porodica Čenazi. Zapravo veliki broj sačuvanih arhivskih dokumenata o novosadskim Jermenima govori o velikom značaju porodice Čenazi, koja je u Novi Sad došla iz Beograda 1739. godine i zauzimala je značajnu ulogu u društvenom i kulturnom životu Novog Sada, jer su oni 1748. godine dobili status novosadskih građana, ali su time morali i da promene prezime iz jermenskog prezima Džavizjan u Čenazi. Inače su bili prilično imućni ljudi, bavili su se trgovinom, učestvovali su u tom gradskom senatu i tokom generacija su sticali veliko bogatstvo, a ženitbom Simeona Čenazija sa Ana Marija Klarom Tomanović oni su dobili titulu plemića. Bili su patroni Jermenske crkve koja je sagrađena u Novom Sadu i o tome svedoči grobnica koja se nalazi na istom mestu i dan danas, gde je sahranjena porodica Čenazi. I dan danas je u svesti i, da kažem, memoriji Novosađana ta porodica ostala kao sinonim Jermena u Novom Sadu. Životni put Lejlu Akopjan iz Jerevana dovodi u Srbiju. Sa suprugom i sinom u Novom Sadu živi preko 27 godina. Nadalje smo bili primorani da bežimo od loše situacije u Jermeniji. Bio taj zemljotres i posledice toga i još, kako znate, sad je bila baš ta ponovna situacija, rat sa Azerbejdžanom i mi smo bili primorani, svi su bežali ko gde mogao i tako smo i mi pobegli. Krenuli smo za Kanadu, a zaglavili u Srbiji i ostali tu. I postali domaći. I kako živeti u Srbiji, biti Jermenina, živeti u Srbiji? Odlično. Uopšte ne osjećamo neku razliku. Skoro smo se odomaćili. Je li imate namjeru da se vraćate? Ne, ne, ne. Dobili smo i državljanstvo, tako da smo mi sad totalno domaći. Jermene je malo sada u Novom Sadu, ali koliko je od značaja vi se družite između mene? Družimo se, održavamo odnose, pravimo dane, kuhinje, kuvamo, pevamo. I imali smo ideju i da održavamo časove deci, ko ne zna jermenski, da malo, makar malo, da znaju da pišu i da čitaju. Dešavanja ima. Još kad bi imali gde da se sastavimo, bilo bi jako dobro. I šta je to što vi želite u budućnosti, nešto kada je reč o jermenskoj zajednici? Pa, bilo bi dobro da imamo neki prostor za okupljanje i da dodele nama neko mestašce da se sagradi mala crkvica gde možemo da idemo i da palimo sveće. Deo Jermena koji je prebegao iz Beograda 1739. godine, došao u Novi Sad, je došao zahvaljujući katoličkoj pomoći katoličke crkve i oni su iz tog razloga primili katoličku veru. U osnovi su Jermeni prvi hrišćanski pravoslavni narod i po Bibliji. I naravno, Jermeni koji sada žive na teritoriji Novog Sada žele svoju da se obnovi Jermenska pravoslavna crkva i da prosto i oni imaju svoj hram. Jermenske porodice koje su tu danas, u stvari, eto, mi koji smo potomci Jermena, kao i Jermeni koji su došli nakon zemljotresa, tokom ratova i tako dalje, koji su jednostavno u Srbiji opet našli, kao i mnogo vekova ranije, i ovog puta utočište, i mi se međusobno družimo. Znači, prosto održavamo tu neku našu tradiciju, kulturu, pokušavamo da kao jedna mala manjina
opet na neki način negujemo te naše odnose sa Srbijom koji su zaista vekovima, tako da kažem, građeni kroz naše zajedničku patnju i mnoge veze koje su nas povezivali. Jermenska kuhinja je tu prisutna, pokušaj da obnovimo našu zajednicu i mnogo stvari o kojima su pričali i moji na kraju krajeva sagovornici. Ali bez obzira, kažem, što je mala zajednica, ona se trudi da bitiše na ovim prostorima. U Novom Sadu trenutno živi oko 20 Jermena. Prema poslednjem popisu, u Srbiji ima oko 1000 pripadnika jermenske nacionalne zajednice. Udruženje Svetionik u Novom Pazaru obezbedilo je za ovu školsku godinu 430 stipendija za najbolje studente i srednjoškolce, ali i učenike iz socijalno ugroženih porodica i decu bez roditeljskog staranja. Danas sam ponovo potpisala ugovor za stipendiju u Svetioniku. Već dugi niz godina sam stipendista u Svetioniku. Ova stipendija mi jako puno znači, obzirom da živim sa mamom i sa dve sestre, od kojih je još jedan student. Student sam na Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje u Leposaviću. Upisao sam drugu godinu s prosekom 9.25 i ovo je moja prva stipendija koju sam do sada dobio. Veter u leđa za lakše školovanje stipendistima omogućili su humani ljudi i brojne institucije iz naše zemlje i inostranstva. Udruženje Svetionik prikupilo je oko 17 miliona dinara za stipendije. Pohađam četvrtu godinu gimnazije i takmičio sam se na mnogim takmičenjima, pogotovo istorije, engleskog i matematike, i zbog tih uspeha sam dobio ovu stipendiju. Veoma mi znači. Ova stipendija nam pomaže zato što u sklopu nje imamo razne edukativne radionice, na primjer pisanje projekata ili veštine komunikacije. Pošto sam ja roditelj deteta sa posebnim potrebama, ovo za nas mnogo, baš mnogo znači, i nadam se da će da našem detetu da još bolji podstrek. Udruženje Svetionik iz godine u godinu ima sve veći broj donatora, ali i stipendija koje dodeljuje učenicima ne samo ovog grada, već i Sjenice, Tutina, Raške, Nove Varoši, Priboja, Rožaja, Pljevlja i drugih mesta koji pohađaju srednju školu ili studiraju u Novom Pazaru. Mi smo zaista ponosni što ova stipendija obuhvata djecu, to jest mlade svih nacionalnosti. Imamo i Bošnjake, i Srbe, i Albance, i Rome koji se zajedno druže na radionicama i koji zajedno rade u svojim zajednicama i zajedno se usavršavaju. Ovaj projekat CIO živi od donatora koji su sa ovih prostora ili žive u dijaspori, a odavde potiču. Ove godine imali smo znatno veliku podršku i od donatora iz cijele Srbije. Na konkursu je ove godine učestvovalo više od 800 učenika i studenata. Ovaj projekat je počeo prije nekih 10 godina sa 4 stipendije, da smo došli u tu priliku da ove godine naraste broj stipendista do 430 njih. Doista, kako stoji jedna definicija sreće, sreće je u sreći drugog. I mi se danas doista osjećamo srećno, a vjerujem sigurno i svi oni koji su učestvovali u ovom projektu, koji su iz Novog Pazara, iz ovog regiona, iz Republike Srbije, iz naše dijaspore, želeći da usreće one koje nisu vidjeli i možda i nikada neće vidjeti. Osim stipendija, Udruženje Svetionik organizuje i edukativne radionice, besplatne časove i humanitarne akcije za najsiromašnije građane. Ta grupa mladih ljudi zapravo nam daje ideju i pokazuje da se može osloniti na sopstvene snage i da mi ovdje na našim prostorima zapravo imamo kapaciteta za sve vrste poslova. Da se među nama rađa, organizuje jedna snažna i obrazovana generacija koja nam zapravo pokazuje da se možemo osloniti na sopstvene snage i da možemo odlučivati u skladu sa tim. Novi Pazar je grad mladih ljudi, pa je svaka podrška dobrodošla. Sigurno da je bogatstvo grada kada ima ovakve organizacije kao što je Svetionik. Ja želim ovom prilikom da se zahvalim svim članovima Svetionika, volonterima i donatorima. Ova organizacija je veoma značajna za razvoj našeg grada. Udruženje Svetionik osnovano je 2007. godine u Novom Pazaru. Od tada do danas ukupno je dodeljeno 1630 stipendija.
Az első lépések egyikeként fontos már gyerekkorban kialakítani a környezettudatos gondolkodást. A Temerini Kóka Imre általános iskola például több évtizedet gyűjt szervezetten többféle hulladékot is. Az iskola szokott szervezni különféle papírgyűjtést, a kupakgyűjtést is. Én a kupakokat különben minden létező órára be szoktam hozni, és én ezzel védem a saját környezetemet, és ha én úgy vagyok vele, hogy az én családom erre képes, akkor képes egy ország is, és ha képes egy ország is, akkor a világ is ezt még tudja tenni. A szakcsoport mellett a környezettudatos nevelés része az általános tanóráknak is. A hulladékgyűjtésbe nem csak a diákok, hanem családjaik, sőt, már néhány temerői cég is bekapcsolódott. Föl szeretnénk hívni a figyelmet arra, hogy lehet ezt kicsiben is. Tehát, hogyha egy község vagy az állam nagyban nem szervezi meg, egy iskola mindenféleképpen képes mozdulni, képes a fiatalok is, a fiatalokon keresztül a családoknak a figyelmét fölhívni arra, hogy nagyon fontos, és hogy tehetünk a környezet érdekébe. A papírt csak nem 3 évtizede, évente 4-5 alkalommal gyűjtik. Az ebből befolyt összeget az iskola szépítésére és zöldítésére fordítják. Műanyagot és kupakokat is gyűjtenek, ami jótékonysági célokat szolgál. A harmadik dolog, ami körülbelül egy 7-8 éve működik, ez a száraz elemnek a gyűjtése, tehát azt is mondtuk, mivel ez veszélyes hulladék, tehát hogy ne dobálják otthon szanaszét, tehát a szemétbe, mert ez nem bír lebomlani, vagy nagyon hosszú idő alatt, hanem hozzák be, és akkor ezt is külön gyűjtsük. Régebben még azok a régi mobilok, sőt a gyerekek már annyira vitték az ügyet, hogy még a mobilnál, amikor cserélték, ugye most már nem lehet az elemeket, az akkumulátorokat cserélni, de még azt is kérdezték, hogy behozhatja, persze, be. Úgyhogy a száraz elem mellett tele volt 2-3 nagy doboz, amikor ők cserélték, ugye a szülők, nagyszülők, még azokat a régi akkumulátorokat a mobiltelefonoknál, azt is, na jó, hát azt most már nem hozzák, mert szinte ritkaságban van ez olyan telefon. Az elemeket többnyire olyan cégek veszik át, amelyek maguk is forgalmaznak vagy gyártanak elemeket. Ami az újrahasznosítást illeti, ezen az akkumulátorok legnagyobb része átesik, elsősorban az értékesíthető ólom és egyéb részek miatt. A száraz elemekkel azonban más a helyzet. Za razliku od akumulatora koji ima upotrebnu vrednost, da kažem vrednost berzanska je roba, ove male baterice jednostavno moraju da se plate da bi se zbrinjavale. I znači neko zagađivač kao po zakonu upravljanja otpadom mora da plati da bi otišao na reciklažu. Tako da u ovom slučaju znači neko mora da plati, a to je praktično vlasnik tog otpada. Pošto su vlasnici većinom građani Republike Srbije, to jest fizička lica je tako. Znači jednostavno država mora da stane iza toga, znači da počne da jedan deo, da kažem, odvoji od ekotakse i da praktično finansira sakupljački deo sakupljače koji će praktično potom da krenu da sakupljaju to. Nažalost, to nije u Srbiji jednostavno slučaj. Svugde u, da kažem, zemljama u okruženju je to normalna stvar i jedina stvar koja je moguća kako bi naterali bilo koga, da kažem naterali po znaku pitanja, da jednostavno da počnu to da rade. I sve dok je tako, jednostavno i dalje će te baterije završavati na gradskim deponijama. I to je veliki problem. Iskolákban, különböző boltokban és bevásárló központokban gyűjtik jelenleg a száraz elemeket. Ahhoz azonban, hogy még több helyen leadhatóak legyenek, az átvevőhely számára ennek kifizetődőnek kell lennie. Da mi neko počne da radi to, mora da ima neku finansijsku korist. Ekologija košta. Znači, možemo mi da volimo životnu sredinu, da se brinemo o njoj i tako dalje, ok, možemo da kažemo ono što svaki građanin može da uradi, a to je da kažem, razvrstava u kućnim uslovima taj otpad, da ga više ne baca, ali opet on mora negde da ga odloži. Znači, jednostavno, onda mora imati te punktove ili da kažem u svojoj lokalnoj radnji ili da kažem u tržnom centru, negde gde će to dostavi. Ali opet s druge strane, taj tržni centar ili da kažem radnja, da bi to predala nekom dalje, jednostavno ona opet mora to da plati. To vam je isti slučaj kao i sa lekovima, farmaceutskim otpadom, tako dalje, da kažem to košta i jednostavno mora to neko da finansira. A jednostavno jedini način je kroz jedan deo ekotakse, zato služe ekotaksa. Hosszú távon valószínűleg kisebb költséggel járna a hulladékkezelés támogatása, mint a nehéz fémmérgezés következtében felmerülő egészségügyi gondok kezelésének támogatása.